Ja sam već pokrenuo to pitanje na štabu za vanredne situacije i jedan pozitivan odgovor od strane gradskih vlasti. Mi ćemo ovih dana krenuti sa izradom jedne, možda i kvalitetnije tende u samoj ambulanti koja će pružiti neke humanije uslove jer nailazi vlažno vreme sa padavinama. Sad taj hladni talas mi nećemo moći da izbegnemo, ali ćemo pokušati makar kroz ovakve improvizovane uslove da koliko toliko pacijentima pružimo nekakve bolje uslove dok čekaju da budu primljeni u COVID ambulanti.